Bila je ovo Adna Obuća, njen nastup će komentarisati gospodin Avdo Lemeš. Izvolite. Ovako, mislim, Adna ima 10 godina, nema se tu šta puno pričati. Sa 10 godina ovako kvalitetno pjeva, mislim, jednostavno, nama žiriju zaista nije lako. Ja sam najvolio da imamo neke ocjene između i koma da imamo. I mi zaista su, da vam kažem, ovaj, da dolazim u dilemu jedno, ja bih svi upustio ako kvalitetno pjevaju. Znaš što je ova mala 10 godina ima izvaredna, još drugi dolaze i tako dalje. Vrlo je kvalitetno otpjela, našao je završeci, fin, ima lijep, topal glas. Meni se jako svidjela, baš se vdalijski ovaj, otpjevala, bez puno Hvala. Neki visoki tonova i tako dalje. Hvala gospodine Lemeš, Adrijana. Evo čuli smo pohvale, jesi zadovoljna? Jesam, prezadovoljna. Jesi očekivala ovakve komentare? Pa jesam. Kako si sigurna, je li bilo treme, publika? Samo malo pozitivne. To je najbitnije, to i treba. Jesam.